Dragi naši, dobrodošli u novi video. Eto, bili smo... Kod doktorice, moje da. Opće prakse ginekologija u Domu zdravlja Švarcova. Išla sam samo nove dokumente, makar mislim da ona ima doktor sustav prevedeno već u Ceziku i sve te dokumente prevedene i sve. I još je ostala jedna uputnica koju nisam iskoristila, a koju se van svetog duha radi. Čak ja mislim da bi, a nije rekla rebro odmah, da se radi, sad ne znam da li se jedi tu problem. O, minuli se proveri, opala. I veta, ovi su dobri, kvalitetni. Zapravo, mogla bi, a ne znam da li imaju za nuklearnu medicinu na... A ne, pa ne da mi se na Sveti Duhić samo radi toga. Ovaj, ne, onda ću na rebro. Moram nazvat rebro. Dobro. I pitat kojim danima, jel dva dana u tjednu rade. Dobro. I tako, eto. To je rješeno. Eto. Znači, to je zaštitno ću bio, da ne bi mislili da idem na nekakvo snimanje, a trudna sam. To je mene, zato što piše nuklearna medicina, zbunilo. Zato nisam otišla odmah na, čim sam vidjela uputnicu, na to, jer nisam znala o čemu se radi. Jer prvo što vam padne, čim piše nuklearna medicina, snimanje neko. Da. Eto, dragi naši, mi idemo sad, kao što znate, idemo do Zagrebačke banke, jer moja supruga je nešto je desilo sa M-Zapom. A zapravo mijenjala sam broj telefona, a nisam znala da to moram potvrditi u banci. Da. Mislim se da mogu samo preko aplikacije promijeniti. Da. I da je to dovoljno, sad pošto nije. Da. Moja draga će na putu uzeti red čekanja. Da. I tako, eto. I onda iz banke idemo po Mališu. Da. To je... Onda dođemo bliže tamo Vlaškoj. Da sad... Da. Od tuda ne vrljam. Ma da. Sad redom čekanja. Mogu biti prva u redu i kaj ću onda? A da ćeš bankara ne popije kao kaj. Ha, da. Ne se pričekaš. Da. Možeš misliti. A sve ti je to. A to ti je elektronika. Bio sam ti odmah rekao. Ja nisam baš za te neke stvari, ali bože moj. Dobro, banka je korisna. Pa je. Ali ja sam slučajno izbisala, nisam... A desi se, ljube moja, a desi se. Pa nemaš se, kaj tu uzrujava. Ne možeš prek telefona odeš. E, ali ću opet morati zbog prezimena i novih kartica ugovarati ovu aplikaciju. Onda ne znam što da radiš. Pitat ću bankara što da radiš. A ne znam. Što bi bila najpametnije. I ja moram dati svoju osobu? Da, znam. Ali ti opet ne znam kaj. A ništa, idem u banku pa ćemo pitati tamo na liku mjesto šta ćemo napraviti. Da. Tako ali, da. Bar da ugovorim. Idem zavu ponovno zbog računa, da mi se ne zatvori račun. Šta ću... Neće ti sve zatvoriti. A kak ćeš uplaćivat? Preko čega? A ne, ne stanem na računu. Pa dobro. Jaj, mene. Pa otićemo do banke, ti ćeš uzeti broj čekanja i gotovo. No. Valjda nećemo dugo čekati. Pa neće, mogu. Pa jučer nismo. Pa kad si udala broj, kad si ne odu broj van. Tako da. Jer ga. Ali to mi malo nekako rečimo, ajmo tako reći, glupo. Znači, to sve praktički te profile, pa zatvaraj stari, pa otvaraj novi, pa pa ne znam. A bože moj. Idemo. Ajde, gledaj, nama je zeleno. A mi ko krokodili stojimo. Ko krokići. Ko krokići stojimo, a bože. A bože moj.
I kaj ti je rekla doktorica, još pametno? No ništa, će na kraju čestitala na vjenčanju. A je? Jedna sam sveti da ažurira na Mikitap ovaj sistem. Sorry. I kaj ti je rekla sestra? Pa ništa, samo sam rekla prezimu, sestra odšla u sobu svoju, u kancelariju, a doktorica je sad tu naprijed. Prije doktorica bila iza. A ne znam kada su sad to promijenili, zašto, ali dobro. Obično se znam da sam prije, ne prije kod ceste bilo. Pa čuj, ne znam. Malo mi je čudno to sam. Ali dobro, potom potom. Da. Pa čuj, tebi je, kak rekli oni, i nama je bilo vrijeme da se skrasimo. Da. Što bi stari rekli. Daj, Dražane, skrasi se više. Da me ne bi skupio po putu autek. A onda se ti makni, ako neko prolazi, neće proći od nas. Autek da me ne skupio po putu. Ne da mat. Vlaška. Vlaška. Preuzimanje rednog broja. Tako je. Odaberite uslugu M zavod. Kako dobi ga na kavu. Odaberi. Preuzmi. H5. Ajmo. Taman. Nadam se da ćemo imati sreće da nećemo morati nitro razvaljivati. Pa dobro, možemo ići ravno. Pa tamo, kod prehrane, ili kaj, možemo preći cestu i onda skrenut desno i onda stisnut nitro. A dobro, on ti se fizički ovaj... Pa možeš otvoriti mobitel, pa ne moraš ga držati po navigaciju. Ja sam svoj imao jučer u džepu. Kad sam išao u banku. Makar mi je glupo da ti ne možeš onu svojom karticom sve promijeniti, nego čekat tu osobnu bot. Stvarno... Pa dobro, mogu... S tim brojem osobno sve promijeniti i onda se pa to ti... naknadno pa donesite osobno. Da, pa to ti... Ili skenirajte osobno samo da provjerimo natisnike i podatke. Da, pa i to ti... I gotovo. Ali oni komplikiraju stvari, to smo pokazali. Pa to ti kažem. Malo mi je to ono... Opet, opet... Da kaj kažem, ne? Jučerašnjeg naređena. Pa šta sam vam ja rekao? Pa ja ću reći, čuj prijatelju, ja sam ti rekao da je točno... 2 sata i 15 minuta. Da. To ti je to. Ne znam kaj bi čovjek više rekao. Ma to sve, ali Bože. Tako je... Sajte na ono tvoje šta tebi. E, to bi bilo dobro, da. Ali gledam kad je ona. Bilo bi dobro da... Da. Jer sad neki se tako dogodi sranje da ne možeš nikako drugačije nego da moraš doći baš u banku. Onda ti je ono. Da. A kao kaže se, sve se može na dlanu riješiti. Pa pazi, video virtualni asistent nema pojma neće. Da. On jedino zna upućivat na agenta, pa to možeš i samo. Šta će mi njihov agent, Mija?
Joj, ne znam. Ali kad gledaš, recimo ti klijenti nekad znaju i po, kak se zovu, i bez veze zvat Zagrebačku ili teba. Ovo ono, sim za malu, da neki mali vrag, trebaš mučnu glavom i to je to, kužiš. Onda se riješila cijeli problem. A ovako... Ili su to nekako mogli, ne znam, kroz sustav provući da sa svojim pinom, kad ti se desi, da samo možeš podignuti. Ma mislim, ne znam što bi čovjek više rekao. Ali dobro, nije Zagrebačka na kraj svijeta. Otiće se i središ ono kaj treba i dok. Koji smo u redu čekali? Osoba ispred vas u redu čekanja gida. A to je vala, tu je stan, auto, stane. Jo. Yeah, yeah. Tak je nekak zagušljivo. S parom, opće ono, niti je hladno, niti je toplo. Šta, u hladu? Niče da. Baš tak. Ne znam, ali dobro. Svaki dan, peš kada je dan doma. O moj Bože, pa daj se pomaknite malo, kaj ste stali ko kokos. Stale ko kokoši, bok te. Stale na kupini, ni levo, ni desno. Ja ne znam zašto ljudi ne gledaju kam hodaju. To mi nikak nije jasno. To idu ko kokoši, bok te, po gradu. Da, skoro smo srušili dijete sad na cesti. Da, i skoro smo. Idemo. I skoro smo srušili slijepu osobu sa psom vodičem. Ne, to ide tako ko stoka je. To samo gleda sebe, ma kaki. Nema više milerala. To više nema nikakve kulture. Gazi narode, gazi. To samo sve gleda sebe, sebe i sebe. Ne bi to više nikom živom u gradu se pomoglo. Ja znam, za moje, kad sam ja bio klinac, ljudi su znali pomagat, ko neko nije mogao otpratit ga do doma ili nešto. Ovo sad, samo ono, takav je ono. Ne znam, jednostavno, ne znam šta bi čovjek više rekao. To se samo gazi i udri. I onda se mi čudim ovoj tvoj kako nas gazi. Što? Nižiš. Ovaj, onda se i ovaj dole tvoj čudimo kako nas gazi. A u gradu se ne mreš pomoći. A nas se u osnovnoj školi učilo, moramo pomagati jedan drugome. Moramo ovo, moramo starima pomagati. Više toga nema. Rijetko ko, ne znam što. Ja znam, dobro,
ovaj život je surov i ljudi idu da boljim, da boljom plaćim i da svime, ali neko dostojanstvo čovjeka bi trebalo biti. I poštovanje jedan prema drugom. Poštovanje. Nebitno jesmo u rodu ili nismo u rodu, ali ono. Ne moramo se ljubiti ni grliti, ali ono. Kad se sretnemo negdje u gradu, da se možemo jedan drugome reći bok bok. I zdravo. A ovo kaj mi živimo i bahćamo se sa čudnim ljudima oko sebe, to je. Evo ljudi, kao što vidite, mi se nalazimo pred Zagrebačkom. Da. Draga ide unutra, moguće i ja. Možete. I mi se vidimo u završnom videu. Eto, dragi naši. Mi smo sve riješili u banci. Evo, Zagrebačka banka. Da, bila je jedna mlada bankarica. Još smo se s njom i zafrkavali, svašta nešto. Na temu prezimena. Da. Ona ima pak dugačko ime i dva prezimena. I tako, riješili smo ono što je Gordana, napravo moja supruga htjela. Da. Ja ću kad dođe osobno i to ćete vidjet sve. I to je to, što drugo reći. Bili smo u banci, to smo riješili. A ti imaš ključeve, tako. Ti imaš ključeve od stana. Dobro. Opet su mi propali kroz čepu. Koga? Ma propali smo kroz čepu postavljaju. Da. Kada ne mogu se postavljaju? Ja idem po mališu. Supruga ide doma. I daj molim te, kad već ideš doma, skuhaj nam neke za papicu. Pa kaj da skuham, nisam. Tijesto smo ono, mesto smo uvijuće riješili. I tijesto, razmišljam kaj bi mogla kuhati. Tijesto ima ono ušina, mislim. A, ništa, onda ću ja. Ali ne, pa skupat ću. Tijesto, tijesto je tako imamo ko u priči, moramo ga trošiti. Pa čekaj, ali nema mesa u frižideru? Ne znam da ima još ono zaroštilj. Ako nema zaroštilj, a dobro, budem ja onda negdje ću sa mališom. Sa mališim, ne, ne, da, da. Budem ja onda nešto s kem ja, pa ću ja otići s njime. I to je to. Ti kaj ideš tu na tramvaj? Ne, ja moram pješke na jednu stranu, pa tamo smo išli. Ko zna gdje sam ja to izgubila. Kako god hoćeš. Ja ovdje pomalo ga, a ti kako... Ako, jesam. Izgubila ako je neko nije naša, pa samo postremio u kanku za smjesa. Dobro, a dobro, čekaj, onda je sad kva blokija. A ništa, idem s tobom. Pa ćemo se i tak ćemo se tu da vraćat po dužem putu da ga prošećemo malo doma, malo. Kako god hoćeš. Sad idemo preko kvadrića po njega, a onda sad ćemo se vraćat s njim preko kvadrića po... po ovom putu kako smo išli. Da. Pa dobro. Kako god ti hoći. Ima da već i oko faka i sve. No da, pa mama je već zvala. Pa ćemo sad otići. Gotovo. Znači ti se sad u banci promijenila... Da. Prezime. Čekaj, ide petak. Petak, petak. Dan za metak. Je. Ajmo. Ajmo narode. Pumpira, ljuka, zelja. Još malo pa nestalo. Ja, jabuka, domaći. Nešpricani. Da. Tako da, eto. A dobro. Eto ljudi moji, riješili mi, gdje god dođemo mi sve rješavamo. Riješili smo banku. Idemo
pomaga komunikacija. Da, supruga je uzela sad karticu na moje prezime, tako da i tu bude transparentno. Mora sve biti transparentno, makar oni svi viče to nema veze, ali zna se, ne da Bog da se desi šta, jer osobno više nije pod njezinim prezimenom, nego pod mojim, i onda bi tu bilo svašta. Tako da, eto, tako je, kako je, Bože moj. Kako neka kurva je. Mako neka kurva. Pa rekao sam sve to. What? Što ti gledeš? Što ti bok? Imaš mobitel, nazovi ga. Ne znam, kako se to ljudi oblače. I onda kaže, ova je silovana, ona je silovana, pa ljudi imaju oči. Kako to ide? Hladno ono, minica, što? Ima, uzi se pre... Da. Ima dokoljenke koje ne... Da, pa mislim, imaju... to je... Mislim, ko je... Ma to su roditelji krivi. To roditelji... On mislim da je školar. Da. Srednjak. I to su roditelji krivi. I to bi treba... To se čarape, najlonske čarape, mi se to nekako... Bože, to je slovo. Gdje će ovo imati velike problema sa... I sa bubrezima i sa ovim... Ma, to tako ponašanje, a i roditelji su krivi. To roditelji svi, sve dopušte, ovako, onako, to je trend. Žena je danas komentirala sa ovoga, sa doktoricom ovaj... Za sebe ovo, za prvu trudnoću, kažem, ono je bilo nemoguće, pa bakterija na bakteriji, koliko sam se nagutala antibiotika da ono... Kažem, ja sad, hvala Bogu, trudnoća teče. Dobro i nema više ovih, nema bakterija više. Ma ja mislim da je to u Petrovoj bilo krizno stanje. Pa zeleno nam je. A šta da ti ja radim kad ideš kroz crveno? A sad ćeš me još i ti. Ja mislim da u Petrovoj to vidiš po bolnici samo. Da su oni malo neuredni. A Sveti Duh ipak, pogotovo sad tamo gdje onaj novi dio gdje je izgrađen, mislim da je to ipak na nekom nivou. Znaš? Da je to ipak na nekom nivou napravljeno. Tako da... Ne znam, ne znam, jednostavno ne znam šta. Tako da... Ali oni svi kužiš... Ne znam koliko tamo ima ultrazvuka, ali to mi svaki put doktor pregleda pomoću ultrazvuka preko trbuha, stavi onu gel i to me pregleda preko da vidi kako je beba, kako napreduje trudnoća. Tamo nije bilo ni... imali su nekakav za gledanje otkucaja srca nekakav ovaj... nešto ručno, poput ultrazvuka, onog ručnog kao stetoskop, pa tako nešto. Ajoj, o Bože. I pomoću tog je sestra svaki put slušala, ne doktor, nego sestra. I ovoga... I... Sad na krevet svaki put legnem. Ja ne znam. A tamo sam na stolici gledala. Ma da, vidio sam ono kad sam dolazio. I... Ma ja ne znam. Pregledavao je sa rukavicu na uče i... Ono ko da ko veterinar je bilo. Koliko kao, valjda to koliko da sam to... Ali ovi su, ovo zadnji put dok sam krvarila. Ovo je doktor, mislim da je doktorica. A ne, nije na sličan način, nije, ali je... Jedan instrument uvukla unutra, razvukla. Da vidi u kojem je stanju, da nije pukla ova, da grlić maternice nije. Da, i onda još da. To potvrdila sa... Sa ultrazvukom da je sve u redu. Ja ne znam, ovo u Petrovo je bilo meni ono, pa daj pogledaj, ono, samo govoriti, sama bolnica, kako to sve izgleda, ne,
Ne, u redu. Trudnička za visoko rizično, znači pa ono, mislim da je ono. Frajer te pregledava ku kramu. Mislim, ako bolnica nema tu aparaturu za trudnicu, onda nemoj to radi, zatvori joj, napravi drvarnice, Bog to. Jel je? Mislim, ono. Ne, hoću reći, ali ono, malo bez vede. Ljudjaki, mi se vidimo u idućem videu, do tada nas šerajte, lajkajte i maknite se Petrove bolnice, jer moja supruga u prvoj trudnoći bila je svakako dok nismo prešli. Nagutala sam sa antibiotika zbog ovih što sam imala bakterijske upale, mokrač ovoda i svega nečega, toliko da mi je bilo dosta, da sam mislila da će dijete u meni umreti. Koliko sam antibiotika popila i sve, a sad kad sam od početka na svetom duhu vode trudnoću, nema ni antibiotika ni ničega. Da. A mi se vidimo u idućem videu. Tako je.